Sporazumno finansijsko restrukturiranje je postupak namenjen privrednim društvima u finansijskim teškoćama, koje dužniku omogućava da redefiniše svoje finansijske obaveze i da nastavi da uspešno posluje, a poveriocima da naplate svoja potraživanja. Privredna komora Srbije i Evropska banka za obnovu i razvoj organizovali su konferenciju na kojoj su predstavljeni rezultati projekta i analiziran domet sporazumnog finansijskog restrukturiranja, posebno imajući u vidu planove vlade Republike Srbije u oblasti rešavanja pitanja problematičnih kredita. Do sada, prema podacima kojima ja raspolažem, podneto 30 samo zahteva za sporazumno finansijsko restrukturiranje, od kojih je tek polovina rešena. To je veoma mali broj u odnosu na potencijale i mogućnosti koje ovaj alat pruža. Zašto je to tako? Koji su problemi? Šta je to u praksi što stvara nesaglasje među učesnicima u ovom načinu rada i rešavanja problema? To je nešto na čemu danas treba da radite i da date vrlo jasne i precizne odgovore kako bismo to mogli kroz vladu Srbije, kroz nadležna ministarstva, da kroz izmene zakona, kroz uredbu ili kroz neki drugi vid administrativnog uređenja pomognemo kako bi ovakav jedan sistem zaista doživeo svoj kvalitetan i dobar način realizacije, onako bar kako je to u nekim zemljama našeg okruženja. Ono što je, rekao bih, treba da bude i osnovna poruka sa našeg današnjeg skupa je da se ovaj način sporazumno finansijskog restrukturiranja što je moguće više afirmiše u našoj javnosti, kod naših klijenata, kod preduzeća, da ga što je moguće više primenjuju. Ako mene pitate šta je to, koja je to prednost u odnosu na UPPR, u odnosu na stečaj, to je pre svega, rekao bih, jedan kratak, efikasan, pouzdan način za rešavanje problema između dužnika i poverioca. Naravno da to nije jednostavan put, znači prvo ih motivisati, a zatim odraditi taj deo posla, ali ako imamo u vidu da su ovi troškovi zaista izuzetno mali, minimalni, da Privredna komora Srbije, znači, svoje, da kažem, minimalne troškove naplaćuje tek po završenom poslu, ako je, znači, to uspelo, onda svakako ne možemo biti zadovoljni sa brojem predmeta koji se danas obrađuju. U proteklom periodu primili smo ukupno 30 zahteva za vođenje postupka sporazumnog finansijskog restrukturiranja. Vođeno je 17 postupaka, jer u 7 slučajeva su podnosioci zahteva odustali od svog zahteva. U 4 slučaja druga strana nije prihvatila vođenje postupka. U jednom slučaju prešlo se na unapred pripremljen plan reorganizacije, a u jednom slučaju je postupak obustavljen jer je došlo do stečaja. Od 17 postupaka koje smo vodili, sa zadovoljstvom moram da kažem da samo jedan postupak nije uspešno završen. 5 postupaka je uspešno završeno potpisivanjem ugovora o sporazumnom finansijskom restrukturiranju. U jednom postupku je potpisan ugovor o mirovanju duga, a u 5 postupaka je potpisan bilateralni ugovor između dužnika i njegovih poverilaca uz posredovanje i podršku Privredne komore Srbije. Što se tiče oblasti iz kojih je najviše bilo zahteva, od 30 zahteva, 19 zahteva su podnela privredna društva iz oblasti proizvodnje, metaloprerađivačka, elektrohemijska industrija, zatim proizvodnja nameštaja, proizvodnja hrane. 6 zahteva podnela su privredna društva iz oblasti trgovine, 2 iz oblasti saobraćaja, 2 iz oblasti građevinarstva i 1 zahtev podnelo je privredno društvo iz oblasti tehničke delatnosti. Interesantno je da je od 30 podnetih zahteva samo 1 zahteva podneo poverilac. Znači, zahteve podnose dužnici koji su daleko zainteresovaniji za razrešenje svojih problema. Privredna komora Srbije je zakonom određeni institucionalni posrednik koji pruža pomoć pri uspostavljanju saradnje između dužnika i poverilaca i podršku tokom pregovora o redefinisanju dužničko-poverilačkih odnosa.
Postupak sporazumnog finansijskog restrukturiranja mogu pokrenuti dužnik ili poverilac podnošenjem zahteva Centru za usluge i posredovanje Privredne komore Srbije.